Milan Popović, načelnik odelenja za urbanizam, stambeno-komunalne poslove, građevinarstvo i inspekcijske poslove Zoran Krstić i načelnica za privredne finansije. Neku vrstu zahteva da neko zajedničko druženje, odnosno neko zajedničko viđenje, pošto ste sad stvorili neke mogućnosti kod IPA projekata u Ugarima, i to vrlo uspešno, možda i najuspešnije u celoj Republici Srbiji, radimo tako da tu možemo da, izvolite vi, krenite malo da vidimo šta. Dobro, ja da vam se predstavim, ja sam Saša Matonic, neki slični zakon, pa koleginice u sektoru finansije i kolege čovječkih resursa. Ostala ekipa je otišla u zoni. Mi smo i sad sa gradonačelnikom pričali o nekoj saradnji. Smo mi videli, mi je sređeno nešto sa Lebanom, one opštine gde su sa kosovske strane. Sad smo došli, ekipirali se, sad verovatno aplicirali smo na nekoliko programa. Sad ima cross border sa Srbijom, sa južnim delom Srbijom. To je neka kombinacija IPA sa vašem ministarstvo za, kako se zove, za razvoj ili... Za razvoj, da, tako. Znači možemo tu nešto da osmislimo saradnju i ono što je model javno-privatnog partnera.